Ukrajinske oružane snage ne uzimaju u obzir mogućnosti regruta sa ograničenim sposobnostima i čak ih šalju u jurišne jedinice, rekao je Roman Kostenko, sekretar Komiteta Vrhovne Rade za nacionalnu bezbednost, odbranu i obaveštajne poslove u intervju za ukrajinski kanal NTA. Regrut je samo delimično sposoban za vojnu službu. Kad dođe u vojsku, tu nestaje ovo pitanje, a onda me zovu i žale se. Mene su već rasporedili u jurišne jedinice, ne mogu da obučem pancir jer jednostavno ne mogu da ga nosim, priznao je poslanik Rade. Prema rečima Kostenka, na vojnom registru regrutima ograničene sposobnosti daju štabne i pozadinske položaje, ali u vojnim jedinicama krše sva obećanja. Narodni poslanik smatra da ova politika vojske negativno utiče na priliv dobrovoljaca u oružane snage. To je problem, jer ako su ovi prevareni, drugi neće doći, požalio se Kostenko na kraju.